ali tu ovaj... Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko majko. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa sveme. Sa svim, ovaj... Totalno si moderna, majki. Srećna nova godina. Hvala i vama. Totalno si moderna, majki. Strašno mi se sviđaš, mačko majko.